Видите ж, а може пушечку. Не чекалось, а? Да. Само зато што, бре, нечеш неким, брате. Девојка, бре, болесна у мозок, бре. Девојка е болесна у мозок, ја сам дебил, бре, један, бре. Ја сам, бре, један дебил. Она мени, бре, дође на кревет и, бре, то сви знају овде, бре, јево. Ти Стефан се, и сваку ноћ ме човече моли за секс, на 2 месеца, бре, 3 месеца. Ја сваку ноћ говорим не. И онда ја на крају као помислим, ма што, као можда се ја истрипувао, можда она није у ствари. Možda nije uopšte toliko, nego eto, kao to je bio taj period, pa je bila prsla, pa je možda okej, ona mi govori, jeste, tako je okej, kunim ti su sestru da sam ja okej, nisam išao, ja debil, druže. Ja debil, devojci, kažeš, brate, neću, bre, više u životu, bre. Devojka bila, bre, u ludnici pre ovoga i nije se izlečila, ti možeš to da razumeš? Devojka bila u vezi 3 meseca s likom i govori, će mu se usrati u život, usrala mu se već život, priča o političarima nekim koji ga zastupaju, koji ga karaju u bulju, neke priče, nešto. Razumeš ti koji je to, bre, u njoj, koji je to u njoj, bre, koja je to bolest u njoj, razumeš? Što, bre, se posveti sebi i svom životu, bre, ti skoliraš. Znate, vi malo, ajde, ja mam da vidimo šta ću. Kuliranja, brate, ti lud, nema tu kuliranja. Ma ne, kažem. To samo može, ko će jaču torturu sada vrši? Ja pokušam da iskuliram, a na to dobijam, vidjet ćeš. Vidjet će ti mama i tata, bre, bolesnice, bolesna, bre, jedna.